Popularni pop pevač Željko Vasić stiže pred publiku u Čikagu u restoranu Pele Signature povodom Dana zaljubljenih u organizaciji Stage Art Chicaga. Očekuje nas muzičko veče prepuno emocija i dobre energije, a na sceni će se Željku pridružiti i ovdašnjoj publici dobro poznat duo Biljana i Miloš Đorđević. Kakva nas atmosfera očekuje večeras i kako dijaspora dočekuje jednog od, mogu slobodno da kažem, omiljenih regionalnih izvođača, sledi u nastavku. Đorđević je sa nama, jako dobro poznata već čikaškoj publici. Večeras nastupa u Pele Signature kao specijalni gost Željku Vasiću, ona i njen suprug Miloš, naravno. Biljana, imali ste već priliku da nastupite sa Željkom. Jel možete da nam ispričate kako je to izgledalo, kakva je energija bila prošli put? Dobro večer, Andrijana. Sa moje tačke gledišta ja sam posle dužeg vremena uživala, jer sam pevala, radila, kako mogu reći, ali sam imala prilike da malo odmaram, budem sa strane i da đuskam i da uživam u njegovim pesmama. Koliki je zapravo izazov raditi sa takvom jednom zvezdom za tebe i koliko ti to znači uopšte da sarađujete sa nekim poput Željka? Pa prvenstveno sa njim je jako zanimljivo, zato što je on se ponaša kao da nije zvezda. On se ponaša kao da je mi i sa njim je jako prirodno biti na sceni. On nas opusti, on nam da više samopouzdanja kada smo pored njega. On je genijalan, jednostavno je lakše nego sa bilo kim drugim. Reci mi, ti si neko ko je na našoj muzičkoj sceni ovde već 19 godina. 19 godina. Koliki je tebi izazov graditi muzičku karijeru daleko od matične scene? Ja nikada nisam preferirala i gurala ka tome da budem poznata. Želela sam samo da činim ljude srećnima, da kada im ja pevam da oni budu srećni i zadovoljni, a planiram nešto da snimim uskoro, zato što smatram da trebam nešto da ostavim i za sebe i za svoju decu. Reci mi, večeras je jedna specijalna večer, slavimo Dan zaljubljenih. Kada bi trebala u jednoj rečenici da pozoveš publiku večeras, kako bi to zvučalo? Ne postoji bolje mesto od Pele Signature zato što vam Željko Vasić peva njegove najlepše pesme. Biljana, hvala ti najlepše. Večeras, dakle, poštovani gledalci, slavimo ljubav i idemo da uživamo. Dobro vam večer i dobro nam došli u Čikagu. Hvala, bolje vas našli. Po drugi put, ako se ne varam, bili ste nam u decembru već jednom, je li tako? Kako vas je publika dočekala s ove strane okeana ovaj put i... Generalno, sad kako bih rekao, ja ne vidim neku razliku. Ovde i u Srbiji, bilo gde, mislim, jel? Pogotovo što postoji mlada migracija ovde i tako dalje. Ljudi koji su povezani sa maticom i nema neke razlike, prate se sve, mislim, internet i tako dalje. Drugačije je sad nego pre puno godina kad je to bilo onako... Verovatno jeste. Pa da, tako da te granice su probijene. Koliko je vama važno da ste u kontaktu sa dijasporom i šta je to možda što vam publika najviše traži? Koje su to pesme? Pa uglavnom sve moje pesme, svaki put imaju neki amandman i iznenade me.
Ja imam nekako osjećaj da smo daleko i u stvari ja sam u zabludi. Mi smo jako blizu zapravo. I oni prate sve što novo izađe i sve što ja radim. Sve znaju i sve uprate. I onda uvek ostanem dužan neku pesmu, zato moram dolaziti češće. Slažem da se odužim. Slažem se. Da, i nekako svaki put mi je drugačije. I ja ne volim ništa da bude, kako bih rekao, navežbano, organizovano, volim spontanost. Volite improvizaciju, znači? Obavezno. A ne, mislim, to je živost. Evo sad živimo u vremenu veštačke inteligencije, tako. Mislim, ja verujem da je to dobar alat, ali ne može da zameni živog čoveka nikada. Naravno, ne još uvek. Da, pa neće moći nikada. Večeras ste nam ponovo u Čikagu, specijalni gosti Miloš i Biljana Đorđević, neko ko je jako dobro poznat u ovdašnjoj publici. Kako je došlo do saradnje? Pa mi smo radili po prvu moju turneju, ja mislim 2017. godine. I nekako smo se odmah, tu smo isto talasna dužina, ja sam iz Zaječara, Miloš iz Niša, tu komšija, soba do Kujne, Bilja, Požarevac, tako da nekako smo ovako, što bi se rekao, naši. Željko, recite mi koja je pesma to možda koja ima najjaču reakciju publike bilo gde da je svirate? Da li ste u Kanadi, da li ste na Floridi ili u Beogradu? To ne znam. Jel biste mogli da izdvojite neku? Ne bih mogao da izdvojim. Zapravo ne bih mogao, stvarno. Ja sam ti, lečiti romantik, lako se zaljubi, za ljubav sam fanatik, spreman sve da izgubi. Nikada kakve priče kruže, da si loš najveći, svaki tvoj greh uzimam na sebe, samo da se slobodi. Moram da se osvrnem i na to, vi ste nedavno proslavili 25 godina svoje uspešne karijere, koncert u MTS dvorani, je li tako? 25-ica. Tako je. I sa tim ste pokrenuli jednu lepu priču o vinima. Ne samo o vinima, ali to je opet, ja sam nekako čovek od trenutka i veoma spontan. Bez neke, kako bih rekao, kalkulacije. Otvoren sam, non stop sam otvoren, jel? I ideja mi je bila da počeli smo zapravo od muzike. Muzika je osnova. Ja sam želeo da napravim nešto malo drugačije, da neke moje kompozicije dobiju novo odelo, novo ruko i tako dalje. Među prvim projektima je bio akustik, odnosno 25-ica akustik. I nakon toga sa simfonijskim orkestrom, to je sjajno. Mislim, jedva čekam to da ljudi čuju, da podele sa mnom, to je beskrajno dobro, ne znam kako bih rekao. Jako sam ponosan na to. I došao sam na ideju da izdam LP. Da to bude na pločama zabeleženo. Vraćaju se neko ploče, ja imam puno ploča kod kuće i volim da... Ono kad pucketa? Tako je, pa ne, ima potpuno je drugi doživljaj. Jest, slažem se. I onda sam shvatio da gomila mojih prijatelja nema gramofon. Dakle, posle ploče su došli gramofoni, 25-ica, custom, koji će od ponedeljka biti, nažalost ne može ovde, jel, ali u Srbiji će biti u prodaji. I pre toga ja sam stvarno veliki obožavalac vina. Volim da pijem vina. I onda sam napravio takođe jedan poduhvat, mogu slobodno tako da ga nazovem, da napravim vina po sopstvenom nekom senzibilitetu i nekako to vežem za muziku, jer i muzika koju snimam je bez neke kalkulacije, bukvalno je lični doživljaj i nešto što ja volim i što me ispunjava. Drago sad je prevale, u stekaničkom vode, da ću te izgubiti. Kad se duše nazove, tebi uvek lakše
Pa sam tako napravio i liniju svojih vina, koja podsjeća na francuska vina, ko voli francuska vina da pije, na primjer na Sancerre podsjeća, na primjer, to je regija Francuskoj, poznata po Sauvignonu. I s obzirom da sam ja isto također fan crvenih vina francuskih iz Bordeauxa, onda smo napravili jednu sjajnu kupažu koja baš podsjeća na Bordeaux. I napravio sam rakiju koje iz mojih krajeva, iz manastira Bukovo, sam birao destilate. Oni još uvek, mislim, možda ako ne jedini, onda malobrojni u smislu proizvodnje destilata na onaj starinski način, da to stoji u buradima zapravo toliko godina koliko stoji. Ja sam napravio jednu ekipu prijatelja svojih somalijera i poznavalaca rakije i onda smo napravili jedan blind tasting u Bukovu i odabrali destilate od kojih ćemo napraviti kuve, odnosno kupažu. Tako da, i na to sam jako ponosan. Sve su limitirane serije jer toga nema zapravo puno. To je jako vredno, da ne kažem skupo. Tako da je limitirana serija svega toga. I uspevate da uklopite i pevanje? Pripremam to. Pa dobro, to je nešto što se zove hobi. Neka moja onako ljubav i strast. Ja se družim sa vinarima kod nas u Srbiji i često obilazim vinarije, imamo ta druženja naša i tako dalje. Mogu za sebe da kažem da onako prilično dobro poznajem vina. Što bi našu publiku, naravno, sigurno interesovalo, ili nam spremate nešto novo? Ova godina je rezervisana svakako za promovisanje 25-ice, dakle ovo od čega smo počeli, muzika, 25-ica akustik i 25-ica simfonik. Sad, ništa od toga nije jednostavno. To možda deluje ovako kao nešto što se može raditi tek tako, ali eto, pripremam koncerte i tokom leta širom Srbije i regiona i nakon toga planiram da predstavim taj simfonik. To je baš komplikovano, to je 100 ljudi na bini, simfonijski orkestar i ono što karakteriše taj album jeste da sad će ljudi ovako moći da čuju kako to zvuči stvarno u izvođenju simfonijskog orkestra. Kad se kaže, mnoge moje kolege, uz dužno poštovanje, najavljujući svoje koncerte uz simfonijski orkestar, to obično nije tako. To su neki gudački sastavi, malo prošireni i tako dalje, ali to nije simfonijski. Simfonijski orkestar ima zapravo jednu određenu konfiguraciju, da tako kažem. I tamo nema bubnjeva, bas gitara, gitare i tako dalje, nego su samo simfonijski instrumenti. I to zapravo zvuči kao klasika. I to je ono što mi je posebno bio izazov da uradim, jer verujte mi da je jako kompleksno napraviti da žena kao ti zvuči kao, ne znam, Labudovo jezero, ali je stvarno kompleksno. Jedno čekam da čujem. Jako komplikovano. Mnogo sam ponosan na to i eto, jedva čekam stvarno da to podelim sa ljudima. Pre svega čuće od ponedeljka na pločama, ko bude kupio ploče, jedino će na pločama biti, a od marta i na digitalnim servisima. I naravno na koncertu, krajem godine. Večeras nam je specijalno veče posvećeno Danu zaljubljenih. Šta biste vi poručili našim gledalcima? Meni je svaki dan zaljubljenih. I ja svaki dan slavim ljubav.
To je divno. I nema razloga da ne bude tako. Mislim da je to jedna od stvari koja nam manjka u ovo šizofreno doba. Ja moram tako da ga okarakterišem, jer drugačije ne mogu. Fali nam ljubavi i toga nikada nije dovoljno.